Ekipa, pozdrav, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta The Coolest Kid on the Block. S nama je danas Žuvi. Žuvi, dobrodošao. Dobar dan. Hvala lipa što ste me pozvali. Kako si mi danas? Evo, malo me trema. A da, nemoj lagati momente. Inače, samo ću vam reći, ekipa, da je Žuvi, ovo je tvoja kamera, ovo je moja kamera, ovo je naša. Samo ću vam reći da je Žuvi sad ovdje kad se penja u studio rekao da se misli ali će doći u zubara ili ovdje, što mu je bolje, pa ipak odlučio da ću podcast, hvala ti što si odlučio. Danas si izbacio novu pismu, reci mi kako se očekivanja. Ma nikako. Ne, jer inače nemaš očekivanja kad izbaciš nešto. Je. Ali nije, nego radim onako kako, ono, kako me opere u tom momentu. Čekaj, to izašlo ima koliko, 3 ure, jel? Aha. Jesi škicnija, koliko ima pregleda? Jesam. I? A tu je negdje oko 1000 se vrti. Opa! Dobro je to. Top. Sad ćemo je slušat putem doma. ima li neka tvoja pisma od koje se očekiva puno više? Aha, ima i dosta ih ima. Da, koja na primjer? A ne mogu se sasiti. Samo za nju. Samo za nju. Koliko ima? A ne znam, trenutno bit će ima 20. Aj pa dobro, pa mislim kao super. A ti zašto ima 10 godina skoro. Ali ti nisi zadovoljen. Znači ja sam tila početi sa, pošto si ti sad aktualna na TikToku, ja sam tila početi s tim, ali mi je Bob si ukra pitanja, tj. Nije mi Bob si ukra pitanja, nego me preduhitrija s pitanjima. Pa ću ja sad pokušat pitat nešto što on nije, a palo mi je na pamet pitate kako gledaš na to što te sad neki ljudi znaju više zbog TikToka nego zbog tvoje glazbe? Ma su ono, sve jedno mi je, kako me god da me znaju. Ne smetate to? Pa ne smeta me, nemam to sa, da sam ja ovo, pa sad ako neko kaže da sam ovo, ne, ja sam ovo, to me stvarno, ne zanima me. Ja imam svoj put i radim ono šta mene, ono, šta mene zadovoljava i šta me čini sretno. Kako si krenio sa šemom pozdrav brate, recimo, je li to bila tvoja neka baza? A nije slučajno. Pa si krenio ili slučajno pa je to buknilo pa si nastavio? Ma slučajno je to bilo. To je bio kao neki potpis na moj video. I ja sam to tako par puta rekao ljudima je to bilo smišno. I onda sam nastavio gurat. A meni je to kad se to tek bilo, meni je to bilo ono, nije mi bilo jasno, bilo mi je glupo, mi je bilo. I onda je s vremenom i meni postalo smišno. Ali kao meni ti nije bilo jasno, je li to krenilo tako ili je to ono među tobom i tvojom ekipom bilo prije aktualno i baza pa si onda rekamo sad to iskoristiti za javnost? Ma nije, nije sasvim slučajno, baš slučajno. Znači, ja sam ono, snimio neki 5-6 videa na TikToku i na kraju svako videa kao pozdrav brate. Reci mi šta misliš, šta je publika sad više prihvatila, vidim da se i ovo ma nema veze koristi dosta. Šta je češće, pozdrav brate ili ma nema veze? Pa nema pojma. Ja mislim pozdrav brate da ipak. Ma nema veze. Koliko ti se publika razlikuje od ove sa TikToka i od ove što te sluša zbog repa? A s TikToka su većinom ono, dosta mlađi ljudi, znači ono, dica praktički, ono, 10 godina pa nadalje. A u muzici stariji, ono. Mm-hmm. Koliko ti je bitno, sam da se vratim na to, jel ti drago što ti možda su ti ta manja publika počela sad slušati tvoju glazbu ili ti je to ono, a nemojte baš slušati takav oblik? A ja mislim da oni to zapravo i ne slušaju, da njih boli briga. Misliš da te prate isključivo? a ljudi sad to slušaju, zato što imam sasno svašta radi, ono i stvarno neke pisme ne bi volja da čuje neko mlađi. E pa to, zato zna. Te pitan. Evo ovaj. Ali ja mislim da su oni dovoljno pametni da razlikuju ono zajebanciju od nečeg ozbiljno. Mm-hmm. A mislim, na kraju krajeva nisam ja ni mama ni tata da bih ja. Pa dobro si to rekao. Ja sam slušao Eminem pa nisam gutao tablete. Ono. Slušao sam bar pa se nisam. Odličan primjer. Koliko ti je bitna tvoja privatnost? Sada da si baš dosta eksponiran. Pa nisam baš, mislim eksponiran sam zato što se sam sebe eksponira, nisam eksponiran sada mi stoji njih 10 izlijeći iz kontejnera, ono blic i to. Mm-hmm. Zapravo me niko ono ni ne zove negdje, ono, niti da nastupa, niti na intervjue, tako da ne mislim ka više nakon što ja bira. Niko ne zove, ja se na intervju kaže, niko me ne zove na intervju. Ha evo ti si me pozvala, ti si me zvala, ono kažem. Nisu ljudi, taj pozdrav brate kad je bio, ono ja sam, to je već koliko je to aktualno, već skoro godinu dana. Da, ali te zaustavljaju te na ulici, jesu? A je, to je. Te pitaju za sliku ili je samo nešto u džiru besa kralju? Ja pitaju za sliku. Na Alter Egu si reka da pretežno slušaš sebe,
kad se preslušavaš, je li to samo zato što se preslušavaš ili ti dođeš kući pa upališ sebe iz gušta? Nisam luda, palim sebe iz gušta. Nisam toliko još nisam. Takvu diagnozu još nema. Zašto ne slušaš sebe? Pa a slušam radiš, sebe. Pa radiš glazbu koju valjda voliš i koju želiš slušati. A slušam sebe tako što biram što ću napraviti sutra dan i tako. I plus slušam sebe to što si rekla prvo, znači kad miksam da vidim jel mi voka malo tiši ovi glasni i to i kad mi je nešto zabavno da slušam. A sada ću se opustiti da mi dan bude bolji tako što upali neku svoju pismu, ono. Stvarno rijetko, rijetko kad. Ja sam sam putem do ovdje vozila i slušala, ma nema veze, ti to ne napraviš. Ja nisam. A da. A poslušao sam dosta puta, tako da mi je dosta više. A šta, ja se žiciram, znači krenem ga slušati, naučila sam tekst, krenem piva pa nešto falim, pa kao idemo iz početka, moram biti sve točno otpivano. A šta slušaš osim repa? A doslovno sve, osim metala i osim, ne znam, roka nekog, znači, slušan od Olivera, znači do Vinko Covce, do Cajki, do Prljavo kazalište, ne znam, Eminem, 50 Cent. Većinom su to mainstream izvođači. Uh-huh. A koga najviše pratiš s naše scene od rap izvođača? Od rap izvođača, Krešu, Gršu, TTM, tako ove što su mi najbliže. Što su ti najbliže i privatno? Da. Reci mi kako općenito komentiraš rap scenu u Hrvatskoj? Pa nikad bolja, mislim. Mislim da nije bilo nikad više izvođača, ono, nikad više repera, ono, doslovno ko rok 80-ih kad je bio oni Zlatni val, tako bi ja rekao za hip hop, samo mislim da... Trenutno? Da, trenutno, samo mislim da ne dobivao dovoljno prostora u medijima, znači, i ono da, samo znači, da je jedna velika cenzura. Šta misliš, zašto je to tako? A zato što je cijela država korumpirana. Zato što sva gura svoga. Ono, znači neko zna pivati, ono, odmah je on na HRT-u, vamo, tamo, a uopće nije bitno on talentira nešto, on se tamo se uvali, to je to kao. A jel misliš da se, baš zato što vas je sad puno više tu negdje gube pregledi, da su prije pisme bile slušanije, baš zato što vas je bilo manje koji se bavite time? A nije to, prije YouTube-a, jači, trenutno je sad TikTok je trenutno možda najjača platforma. I zato mislim da nema više toliko na YouTube-u. Pregledaj. Što mi uopće nije palo na pamet, jer kad gledam to kod vi potpuno zasebne. Ovo sam ti pitala i te tem, ali ovo me baš zanima i voljela bi čuti tvoju stranu mišljenja. Kako komentiraš žensku rap scenu žensku na našim prostorima? Pa onako nema puno žena šta repaje. E, to su i oni rekli nema, jer šta misliš, zašto je to tako? A zato što se teško odlučiti na to. Mm-hmm. Samim ženama se teško zapravo odlučiti i biti, znači, dio toga. E, viš, to sam baš pitala i Ramonu kad je gostovala, je li problem u tome što se toliko cura ne odlučuje na to ili se jednostavno puno teže probiti njima nego vama? A, mislim da je, pa, ja mislim da je da isto što se tiče probijanja, ali što se tiče da se teško se odluči, znači, zato što čim si ti neka, nešto, čim se s nečim ističeš odmah ili si predmet, ono, ono upiru prstom u tebe, ili te zezaju ili nešto, ali svi te komentiraju i sami time što te komentiraju već si ono kao eksponiran si. Ja mislim da to zbog toga najviše. Uh-huh. A šta misliš o susjednoj rap sceni? Možeš li mi izdvojiti sebi neke drage izvođače iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine? Pa Ajzi, Crni Cerak trenutno. Uh-huh. Onda... U Bosni isto ima dosta, ima stvarno jaka scena, mislim sad ne znam koga bi još sa, kada bi mogao bi nabrati do sutra, ima Husi iz Crne Gore. Aha, oni su nedavno bili tu negdje nastupali. Je, u Kozija. Ja, jesi išao? Ne, u Kocka. U Kocka, jesi išao? A nisam. Nisi? Šta je, ne izlaziš ili? Ali nije radio, sam bio do 9 uri, ja sam išao do prijatelja. I već je bilo 10:30. Ne, evo sad stvarno da te pitan, izlaziš li ti po Splitu? Nisi. Jel te prošla taj džir ili nemaš di? A, prošla me džir, šta ja znam, ne znam di bi, ne znam šta bi, di bi, nemam pojma. Ne zanima me to šta. A di si prije zalazio, di smo te mogli pronaći? Da, u Kocke, tako mi. To je to, kvazi, Ohara. Ohara, Kvazi, Kocka. Kad si ti ima zadnji nastup? Ne mogu se si. Kaj je bilo? Mislim da u Trogiru bilo, ovo lito da je bilo. Ja možemo očekivati nešto uskoro. A nešto se dogovara, nešto za ZG, a to je još u... Ode,
Nemoj mi govoriti. U Splitu. Mislim, možemo mi doći gori tebe. Da, pomalo, nek se skupi 100 ljudi, nek skupe novce, nek nađu prostor, ja ću doći. I ti ćeš doći, ti ćeš svoje otpivati. Ja ću svoje otpivati. Kome je tvoja glazba najsličnija? Možeš li se poistovjetiti sa nekim drugim reperom? Da. Ne mora nužno biti s naših prostora. Pa ne znam, stvarno ne znam. Znaš šta, ja mislim da, ovo je možda glupo, ali držim do toga da imaš preposebnu boju glasa i da se to nekako izdvaja od drugih. Hvala. Jel misliš da je to tako? Ha, nemam pojma, šta ne znam. Ja mislim da imam, za boju ne znam, ali mislim da imam teme, da imam ono šarolike, to mislim. I to što radim zapravo da nije jednolično, znači stalno eksperimentiram sa više. Volim ono radi što mi taj tren, što me pukne, što me okrene. Neki su za tebe rekli da si jedan od najboljih tekstopisaca na našim prostorima. Kako to komentiraš? Nemam pojma. Ko je to rekao? Aparat, slušaj, neću ti otkrivat svoje izvore, ali... Sad znam ko je rekao. Ne, stvarno mi je više ljudi to reklo. Ma fora lipo, šta, ne znam. Ali to je to, fala lipa, nemaš komentar rekao. Nema, što da ti kao, misli, drago je da neko pripozna moj trud i rad. A ko je po tebi najbolji tekstopisac na našim prostorima? A po meni su Ajzi, Saša Antić, Edo Majka, Krešo Bengalka. Mm-hmm. Ima ih još sigurno. No. Šta voliš raditi u slobodno vrijeme, da se malo maknemo od glazbe? Igra igrice. Osim igranja igrica i baluna. Znači, to je opće poznato. Neću to tvoje. To ne tolerira. Ne. Nešto što ne znamo o tebi. A mi da sve znate. Da. Volim plivati. Voliš plivati? A šta muš od plivanja služi? Di plivaš? Di plivaš? Jel ideš na bazen? U kadi. Ajde na bazene. Di se kupaš, liti? A liti, ja u zadnje vrijeme sam bio na Jadran, a na Žnjanu većinu. Žnjan, Marjan. Ti smetaju ljudi. Ja mrzim se kupati, je milion ljudi. Pa mrzim se ja kupa, ali dobro, Žnjan je dobar. No. Blizu je, ono. Pa dobro, blizu je, ali šta, znam, nešto više zabačenije ili nema. Ali nema više ni zabačenije, čak i na Marjanu je puno stranaca, ono, tako da nema ni tamo. Je, to si isto bi ja negdje rekao. Od Bopsija, jel je? A misli sve kod njega. Jesi moga reći, ne mogu prvo idem kod Klare, dođu na to kasnije. Trebala si zvati od prije. On te pita i... Ali nema veze. Ma nema veze. On te pita, jesi pratio Doru ove godine? Jesam. Ali mene zanima, možeš li ti sebe vidjeti na takvom natjecanju? Pa nema pojma, ja mislim da ne mogu na Dori, ne mogu. Ne znam. Ne, nije ti to nikad palo na pamet? Čak ono ni pa iz ruga. Pa je, bija sam, poslao sam na Splitski festival, sam bija, ima 3 godine i ništa nisu odgovorili. I onda sam se štufaka. Nisu ti odgovorili? Ali mislim, danas izgledano iz ove perspektive, čak ta pisma, ono, bila je mogla bi puno boljaka, tako da nije... A kako ja? Drugi Romiš, tri ili si? To si poslala Splitski festival. To prejako. Dobro, pa kad bi se odlučio na takav oblik natjecanja, u kojem bi smjeru išao stvaranja pisme? Kakav džir? Ono. Dobro, mislim, znan, ali koju bi temu, bi li išao nešto konkretno ili bi neka ono sprdancija? Pa sprdancija, a nema šta drugo tamo. Ne bi sigurno neku životnu prije, a možda i životna, ne znam, stvarno. Baš ti ono zatekla si s pitanje. Ali nije kad to me općenito zanima, kako ljudi gledaju na takvim natjecanjima na bilo koga sa hip-hop scene? Jel to prolazi? Pa ne znam, ja mislim da čak nema puno ni ljudi da se odlučilo ići iz hip-hopa da ide na takvo natjecanje. Osim ako neko zaluta. Ali nije, baš zato mislim da bi moglo doživjeti neki ono malo bum. A moglo bi, ali to je to što sam rekao malo prije, da to na HRT, to je sve na velika, znači cenzura, inače u hrvatskim medijima, ne samo što se tiče hip-hopa, nego što se tiče i glazbe iz susjednih zemalja, znači iz Bosne i Srbije, i to se isto, znači sve se cenzurira, znači sluša se samo strane, sluša se ovo što je inače
Ovo što mi slušamo, što dobijemo kao hrvatska ova glazba. Tam ruku na srce i nije nešto. Ali zna bit koja dobra pisma. Zna bit koja dobra. Surađiva si sa puno ljudi sa urbane scene. S kim ti je najugodnije raditi? Pa s Krešom. Sa njim sam najviše radio. No. Dođe li do nekih svađa kad radite? Ma nikad. Nikad? Nikad. To je bilo sarkastično. Nije. Zato što je jednostavno. To uvijek neki kvartovski džir, neka za jebancija i na tu šta sa... Niti ja, niti on, ono, nemamo sam, sad ćemo mi nešto, sad kuće, nešto, ono. Bili kad došao u situaciju da te neko ižicira kad nešto pišete skupa, ne možete se dogovoriti za nešto? Možda da, ono, prija, ne, ono, jednostavno, ili ono, kaže, ako kako god ti hoćeš, šta, znam. A sad će se, mislim, što se tiče hip-hopa, to je kao svak piše svoje, kao onda neki refren. Aha. I u zadnje vrijeme svakako, recimo, ako hoće da meni neko gostuje na albumu, ja njega zovem i onda po mojim pravilima, ako ti hoćeš da tebi, ja ću tebi doći, odradim ti to i to, i to je tako po meni najbolje. Nema tu kod nas ko u rock, ono, ajme ovije, uvati ja dobru melodiju, ajme ovije ovo, pa ću sa ovi, pa ćemo se mi sad tu klati oko, ne znam. Evo sad konkretno kad ste ti i Krešo imali taj svoj duo Krešo i Žuvi, ko bi pisao refren? Pa većinom bi on pisao refren, ali nije to nužno. Mm-hmm. To, on bi većinom i muziku što se tiče, isto bi on to slaga i to onaj prvi album. Ali bitno da je nešto zanimljivo znači, da je zanimljivo i meni i njemu znači. Da. I onda to ide, a ako nije onda mislim nećemo ni predlaga, ni ćemo meni. Ono. Koja je tebi tvoja najdraža stvar? A nema stvar. Nemaš? Možda mi je trenutno najbolja splitska šema, tam je možda trenutno najdraža. Ali nije ta ni izašla. Izaći uskoro. Eto, sad si je najavio. Jesa. Kad izlazi? Izlazi album cijeli. Za, ne znam, možda izađe... Kad će se ovo emitirati? Kad će se ovo emitirati? Pa, moglo bi kroz neka dva tjedna. E, onda će možda prije izaći moj album nego ova emisija. Ajde, ćemo se potruditi da izađe prije ovo. Čakaj, si spomenula splitsku šemu, kakav je život u Splitu? Aha, dobar je ono. Samo malo, možda je malo precijenjen ono. Kako misliš? A gužva i sve to, nemaš baš puno slobode ono. Dobro, pa šta znam, gužva mi je samo liti. Meni je sad grad prazan kao da ješ na večer. Pa zavisi gdje se kreće. Znači, dobro. Liti je baš ono, ajme ono kao. A liti je ono i more i tako. Šta znam, liti je ono i radi se pa ni ne stigneš ni razmišljati, ni ko si, ni šta si, ni gdje si. Dobro, to je. Šta bi promijenio u gradu? U gradu? Jednu stvar. Jednu stvar. Aj. Previše. A ne znam, otvorio bi javnu kuću u vjetru. Toga fali. A ne fali, ali sve jedno, neko ono, čisto da se nađe. Imaš nešto konkretno šta baš triva promijenio u gradu. Da, ovaj podcast ima neku svrhu, ako neko ovo posluša, da znaš. A ko ćeš? Ali daj, neki prijedlog koji grad Split može usvojiti. Stavio ga, stavio ga. Započiste. Ja ne znam, ja bi, pa ne bi baš Split, ono možda nešto bi na Žnjanu bi nešto napravio da bude, ono, da budeš, a ne znam stvarno, ne, pa zatekla si me. Dobro, okej. Reci mi, šta je za tebe definicija uspjeha? A ono što su te teme rekli, šta je pari reka, to je za mene. Ajme, stani, šta je pari reka, da, uf, nemam pojma šta je reka. Ne sjećaš se niti. A sjećam se, ali ne sjećam se točno što je rekao, znam da sam rekao, kad sam čuo što sam rekao, sam rekao, eka, to je to kao. Točno to, daj malo da naslutim. A nešto kada si zadovoljan sam sa sobom kao i to je to kao. Aj, dobro. Ne, sad ljudi kad budu gledali ovo, onda će morat kliknit na taj video i tražit gdje je pari to rekao. Da znaju. Imaš li Žuvi ti neki skriveni talent? A ne znam šta. A imam više talenata skrivenih. A ne znam, znam igra nogomet, ono voli igra nogomet. Dobro, super. Da, nemam pojma šta. A ne ništa specijalno. Reci mi 5 zanimljivosti o sebi koje su manje poznate ljudima.
manje poznat. Ja. Od znači, počeo sam picava školu u drugom i trećem razredu osnovne škole. I, već? Da, i pik moj picavanja je bio četvrti i peti razred osnovne škole. Da bi u sedmom i osmom počeo sve više dolazi na nastavu. Ja si full redovan onda. A molim te mi sad, di si ti ko dite od 8 godina išao? Da, pa di nisam, bra. Di može dite od 8 godina otići kad pita? Uša biti u 60-ku, bra, i do kraja. No. Zašto? Pa zato što sam, nisam volja školu, bižao sam u škole. Nije ti se dalo i to je to. Pa nije mi se dalo. Jesi ga jedin ili je bila ekipica neka s tobom? Pa bio sam jedin. Bio sam vizionar, sam bio mali. Dobro. Dalje. Druga zanimljivost. Baš nešto što ne znaju kao ljudi. A stvarno nemam vesti, jesi ti ovo izrizaka pa će ovo... Pa mogu i ne moram. A znam, ali ovako sad tišina, ono... Kako hoćeš. A stvarno mi ništa ne... Ako se ne možeš, ti nema veze. A sad mi je palo na pamet, mimo ovih pitanja, jel se, sad kad si spomenula školu, neko ti je bio na TikToku rekao da pada razred, pa si ti rekao, brate, padni sa stilom, padni 10 predmeta, nemoj 2-3... Bojiš li se da će te stvarno neko kao poslušat, reći kao žuvi legenda, ako on može, mogu ne, jedan? Ne bojim se, ja se nadam da će me neko poslušat. Nek padaju, šta će mi škola, brad? Škola je okay. Samo, ne znam, za 5% ljudi šta vole ići u školu, a za ovih 95% stvarno, ono, jedino šta tu socijalizacija, ja, socijalizacija ti si onda među 5%. Ona radi u školu, ja baš volim. To je socijalizacija sa društvom, to je jedino pozitivno. Ostalo je sve, znači, ili te tiraju ili nešto, ono... Dobro, generalno što se tiče školstva u našoj državi, ne sviđa mi se nikako. Baš iz tog razloga što si rekao, tiraju te na nešto. Jer nema mi smisla da ja, ako želim upisati neki faks, moram proći ta određena tri predmeta na maturi, ako nemaju veze s tim što ću ja upisat. Ali kaj, ali ako nešto voliš, to je dobro. A da, ali ako, ono, ako te nešto cilja nešto učiš, Saša, ti ne želiš ući. I onda si ti ispadaš da si ti loš zato što ti to ne želiš ući. I ti bi trebao osjećati zbog toga grižnu savjesti. A mislim, ono, neka bi nešto neće. Možeš. Neće. Jel bi ja neki predmet u kojem si baš gušta? Ja svaki koji bi ono zna nešto, ono. A tjelesni, ono, tjelesni vjeronauk. Tjelesni ono, igra balon i graničar. Zato što su najlakši vjeronauk, ono, pomoli se, ono. I petica. Budi dobar, bravo, dobar petica sam. Petica od dnevnik. Ja bi sad da... freestyle. Freestyle. Freestyle od 5 random pojmova. Koji je prvi? Može, Ramona. Daj neki. Imaš bubanj, jel ti treba papir i penkala? Ne treba, di baš bubanj. Bubanj, čaj, parket, lisica i... bubanj, čaj, parket, lisica i strop. Ajde, znači Miljan, jedan rubalj, jedan ruski rubalj za jedan bubanj. Dobro. Aj da, jedan čaj. Hoćemo na basket, riješao sam parket. Šta je još bilo? Šta je još bilo? Lisica i strop. Manka pada kišica, pokisla je lisica. I bolje gledat u strop nego bi pop. Šta? Okej. Okay. Pozdrav za sve popove. Koja je najteža stvar u životu repera? Najteža stvar? Osim napravi freestyle od 5 pojača. Ali kad ti puša, hoćeš zarolat rubu. Baš to. Ja mi da je to najteža stvar. A koja je najbolja stvar u životu repera? A šta možeš izbaciti sve iz sebe, ono, samo na papir staviš i riješi. Koje je tvoje prvo sjećanje na rep glazbu? A Eminem kazeta, ono, znači, sića se kad se išao kroz ulicu, će se imao 7-8 godina. I ovi se nešto komentirali od Eminema, kao, onda sad kupio kazetu od Eminema, od Eminem show. I to je moje prvo, kao, ja sam slušao njega, nisam znao ništa on govori, ništa.
Ali ti je bilo dobro? Bilo mi je dobro, slušao sam njega, Abu i Shakiru. No. Laundry service. Jel još uvijek slušaš Shakiru? Sasan, skinjao sam sa USB. Za dobra stara vrimena. Postoje li neke određene teme i poruke koje želiš prinijeti kroz svoju glazbu? Pa želim, općenito želim prinijeti mladima da se ne brigaju oko ničega, da se to se ono kao, da se samo opuste. No. Da ima gori stvari od trenutnih stvari za koje misle da su najgore. Imaš li neki savjet za mlade repere koji tek počinju? Pa da rade onako kako oni žele, da se ne zamaraju s ničim, nego ono... A jako rijetki su ti mladi što baš tek počinju sve. Pa nije, pa ima ih. Ja. Ti si već iskusna. Ja sam da se pronašla. Kako ti izgleda jedan tipičan dan? A znači, dignem se i onda odem vanka. Od prilike kad? Isi onako rano jutarnji usmica, tip. Usmica. Opa. Od 8 do 10, ono, lagano ležin, ono. I onda izađe vanka i onda ako Bog da, ono, sa vanka dok ne padne sunce, onda kući igrice, ono, malo jesti ovo, ono, papati i spavati. I spavati. Ono, do 2 ure sam već u krpama. Gušt, imaš li neki svoj standardni kreativni proces? Pa, pošto sam, znači, kupio sam drugi ekran, ima i stol ima tipa ono 2-3 mjeseca i sad ono doslovno znači na jednom ekranu stoji oni Google, oni kao se zove zapis za tekstove, Google dokument. Dobro. To znači, eto, jedan tips za repere, sve, znači ima na meni, ja što na mobitelu napišem kad sam online, znači meni to ima na kompjuter, imam bilo di kad, znači tako da ono, da ne mora nositi sa sobom, niti slikava, niti ovo, nego uvijek, i to upalim, to onda upalim bit, igram pesan. Dobro, pa super. I kad nešto super padne na pamet, samo zapiše, kad ono stisnem start, ono da kad lopta ode u auto, ono stisnem start, onda zapišem to, onda nastavim igrati, igram i razmišljam šta ću kraj. Šta ćeš, jel se možeš se koncentrirati na oboje, možeš? A mogu zato što se, kao to nije koncentrat, to je više uživancija, ono kao baš jedno i drugo. Koliko si najkraće vremena napisao pismo? A bit će 2 sata. Oko koje si se stvari najviše pomučio? A mislim, ne bi rekao da sam se pomučio, ali ono da, mi, ono da, kada, da sam radio, HNS, ono. Ti da me tu pomagalo i više ljudi je tu meni pomagalo kod te pisme. Stvarno, koliko ima teksta, znači bilo je još 3 puta toliko teksta i onda sad to kao vadio sam kao koji su najbolje, koji su najudarnije line i da još idu, da se povezuju jedna na drugu, ono da ide gradacija, kad, ne sad, ono nešto, kada, iz vedra neba. Prije koliko si izbacio ti tu pismu? Ja mislim prije 6-7 godina. Se to nešto puno provlačilo po medijima tada kad je... Pa ja mislim da nije, više ovako među ljudima kao. S kime bi volio raditi u budućnosti? U budućnosti? Možda neko novi, s kim još nisi? Ja ne znam. Sa Six Wildom mi volja raditi. Sa Six Wildom? Je, s njima mi volja. Koji ti je najbolji savjet koji si ti dobio u životu? A najbolji savjet je... A ima ono, ne znam da si... Ima ih više. Ima. Ja, možeš izdvojiti jedan. A ne čini drugom što ne bi volja da neko tebi radi. To je možda najbolji. To je super. Koji ti je najdraži trenutak u karijeri do sada? U karijeri. Zašto si zavarjala? Davida, ono... Da, ne znam. Zašto si zavarjala? Hrvatska to je uzela drugo mjesto, ne znam. Kad Hajduka su ja prvenstvo. Da, A ne znam, stvarno mislim, nisam dobio ni neka priznanja, ono, meni ovako priznanje. Pa, kad me ti zovneš u emisiju, to mi je... A mislim, u Kocke kad je bilo, eto, bilo je skoro ljadu, ja mislim da je bilo oko ljadu ljudi, možda i više čak. Top. Da su bili Krešo i Žuvi i Kiša Metak, tad je bilo. Reflektira li tvoja glazba tvoje osobne stavove i uvjerenja? Nekada, nekad ne. Nekada, nekad ne. Misliš li da postoji neka kriva pretpostavka o reperima? Pa postoji, ali... Kada su svi ono nešto, kada su zločesti, ne znaš, kada nisu normalni, kao ona, većina jesu normalni. Mislim, nenormalni su za sebe, a za druge su normalni. A za druge su normalni. Di vidiš da će se rap industrija razvijati u budućnosti? Pa mislim, već je sad to doseglo kao neke
A ona se sad samo miša i sad dalje će se sve miša, neće se... Sad će izaći neka nova vrsta glazbe, znači to će ići repina i tako to ide dalje. Jel misliš da je s onim starim pravim repom gotovo, da sad baš dolazi sve više od tog nekog mišanja ili? Pa ne mislim da je gotovo, mislim da ono gotovo, zavisi ako hoćeš slušati to, ono, možeš i to, može, sve se može naći kao. Mm-hmm. A sad ono, recimo neće niko napraviti stil DRI opet, ono, to nema šanse, ne znam. What's my name, ono, Snoop Dogg i takve stvari, ono, neće više izaći Glica San Andreas opet, da i daš slušat ono, u Low Rideru, ono, i to se neće sigurno desiti, ono, to neko zlatno dobro. Aha. Šta dobrog repera čini dobrin? A da je dobar. Ma je, nemoj me zezati. Prvo po meni treba tekstovi, znači, tekstovi su broj jedan. Kao. A ti kao najbolji tekstopisac na našim prostorima, to si mora reći prvo. A po meni tekst treba, znači, da ima pančeve nešto, da kada, ono, ne mora to biti ni toliko iskreno kako ono kada, da se prepozna to, kada čuješ taj glas, kada čuješ to što kaže, da ti ono, da to ono, da primiš srcu, ne znam kako je. Da, kužim. Najviše se na video da ima 15 godina, ja mislim, rap battle Adam, tebe i Adama. Zna se ono. Čiji sajka ima 15 godina. Ti si rekla video je 15. Reci mi malo nešto o tim događajima, je li to jedini rap battle u kojem si sudjelo? Nije, pa bio sam u Zagrebu, sam bio. Pa svudi god sam došao. Je to jedini koji možemo naći na YouTube? Ja mislim da. Dobro. A di god sam došao me izmelo, ono. Jedan put sam u Zadru sam sa žaljena dobija neki kipić za treće mjesto. A slatko, već uvaš još. Duman sam. A daš. U njega se. Znači, raspas se. Okay. Kakvi su ti događaj? Jer ti bija to gušt, jel, kao pa sprdancija, je gušt, ono. Bili to sve ti ja ozbiljno? Sve ti ja bi ozbiljno. Bija je gušt, mislim, sad je smišno, kao ja bi to shvatio ozbiljno, bija bi nabrijan, kao sad će ja njega tu izvriđao, ono, kao je. Ne znam, to bude sprdancija, ali se stvarno kao ono, sad će ja bi bolio tebe. Je bilo kao, stvarno bilo ozbiljno, kao. I jesi ka pobjedio? A jesam, ja mislim, to kad sam dobio treće mjesto. Ja sam dobija sa jednog, onda mi nešto bija preda, zato sam dobija kao treći. A on ga je preda. On ga je preda, kao rekao, ma moraš, kao zaslužuješ, kao ti da uzmeš. A baš dobro. I sad sam ti tako naišla na video od ima nekih 10 godina. Gostava si u emisiji koju sam ja donedavno vodila, čak Čakalica. Čakalica, i... Kako si ti završila na Čakalici, gdje je priča iza toga? Znači, to mi je bija hit, to sam pogledala sam sve. A ovi moj prijatelj zna muža da ne gospođe šta je. E? I priko njega smo mi tu završili. Ona to sredi. A kako vam je bilo gostova tu? A super, ono bija show. Jer to je više ono kao nešto ozbiljniji pristup, nije to. Iako ste vi tu isto valjali. Tomo je Tomo, baš pozdrav za Tomu legendu. Jel te mogu, mislim ja ću tebe pita, pa sad ti ako ćeš odgovori, da nam kažeš malo nešto o bifu sa Zonijen. Sa Zonijen? A ovo je nešto tu na fejsi. Uglavnom mi smo sa Zrađom smo snimili pismo. I tu smo mi isto malo kao, mislim možda sam ja ispak kao debil. Ja sam objavio tu pismo kao. Dobro. I ako među vremenu napravi još drugu verziju pisme te. Dobro. I onda se Zoni ka naljutja na to i poče mene tu nešto priko Facebooka vriđat ka i omalovažavati. Vriđa me na Facebooku. Vriđa me nešto, omalovažava me tu ka, ja sa njemu napisao diska. I to je to ono. Mislim, I to ste vi raščistili? Ka, ja ne vas tu šta ne raščistili, ja nisam ono, mislim. Te mogu pitati zašto si objavio tu pismu? Pa to ako je posarađen. Pa to je bilo u afektu. No. Znači, pa znači on mene vriđa taj dan, to je sutra dan izašla ta pisma. Sad kad si već spomenija dis, zašto dis track kao neki oblik repa nije zaživio u Hrvatskoj? Po tvojom mišljenju. A to je meni isto tužno da nije. No, meni je taj, koliko gotovo sad kad, znaš, ono, sad protiv tih diseva. Isto neki dio hip-hopa, to je meni, zbog toga je to meni kaj bilo toliko kao... To je hip-hop, ono. Jel misliš da, meni se sve opet sve vodi na sprdanciju i na ozbiljno shvaćanje, kad napraviš diso nekome, ako je polu ok, jel se to može shvatiti kao sprdancija i može li ta osoba tebi uzvratit
sa sprdancijom, pa možeš, i da je to isključivo kao na neka ljutnja, ako ti se napraviš diso nekome da će se ta osoba naljutiti na tebe. Pa sve zavisi od osobe do osobe. Ono. Meni, ja bih volio da je meni zoni tad ono, uzvratija, kao da bi to meni kao ono, dalo bi mi na važnosti, kao imalo bi više smisla, ovako sam ono, ne znam, ispasan glup, ono. Kao mislim, dis je kao okej, okay, kao ono, mislim, kad sam izbacio taj disk, kao ja sam zapravo i krenja iz krešo raditi, mm-hmm. kao to nekako sve se kao, ono, to me istaklo kao u to doba, kao. Jel šta? Možemo očekivati još neki dis od tebe u budućnosti? Na koga? A nešto daj, otkrio. Daj hint neki, molim. Da sad može biti, kako se to kaže, clickbait, jel? Da nam clickbait bude ovaj, zoni. Žuve izbacuje. Ta osoba što me živcira. A mislim, vjerovatno i ne zna ko je. Ti si Zlatina, tako? Da. Hoćeš nam ispričati neku anegdotu sa... A kad smo razbijali stakla na školi, na novu godinu. Ja smo završili u policiji, no. Koga ste bilo godina imali? Preko 10.000 kuna štete. Koga ste godina imali? 14. I to je bilo kaj idemo, nova godina. Ja sam tad s jednim kamenom sam razbija 4 stakla. Znači s jednim šucanom ovako kao. Nemojte dice razbija stakla. Kako su bila ovako vrata kao otvorena kao unutra. Kao to što je ovako su bila ovako otvorena. Ova vrata je bila su još jedna vrata otvorena. Jahu, bam, brate. A šta, kamere su bile na školi pa ma su... Ma nije, to je bilo davno. Pa kako ste onda završili na policiji? A neko je tu, a šta znam. Nekako su došli do vas. Nekako su došli do nas. Ima li i još nešto? A ima svega i svašta, nema šta nije tamo. Nešto što je ok za ispričat na YouTube. A ne znam, ima baš ono šta, a misliš... Ništa, ništa što smiješ reći. A ne, trebala si mi reći dovoljno za... Da pripremiš nešto. Neka, da, takva pitanja kao. A, ne mogu ti govoriti ljudima pitanja jer onda dođu pripremljeni. Ovako te uvatim. A dobro, samo tih 4-5 pitanja, kaže da bi promijenjao u gradu, šta je od ti neki što mi je, to me sad daj zamislit. A sad ako misli, onda mi je pressing, ako mi je pressing, onda ne mogu ništa smislit. Svoća. Aj, onda sad kad završimo s ovim ćeš dobiti 5 minuti da razmisliš. Ja može. Pa ćemo snimiti što. Ja može, svi stisni. Zato što, zato. Šta nisi spomenula? Eto, a šta da ti kažem? Žuvi, prije nego što mi krenemo na pitanja fanova i na segment speed date-a, moram te pitao, osjećaš li se ti kao the coolest kid on the block? Pa jesam. Pa jesi. Skroz dobar odgovor. Jel te zanima što ste tvoji fanovi pitali? Pa ne, bolje da ne zna. Ne baš je. Bolje da ne zna. To odmah sam ti rekla da je bilo 15 pozdrav brate, tako da imaš pozdrav brate, jedan sam napisala. Neko je napisao, molim te ne ostavljaj me opet na otvorenoj poruci. Jel ti to nekoga sinaš od fanova? A rijetko koga, ali kad siram to znači ono kao, ne znam, pozdrav brate, ne znam, ono stvarno. E, pa neko se našao uvriđen, vidiš. A neka, baš mi je drago. Iako je anketa bila anonimna, Pena Kamen pita zašto nije povea Penu Kamena. Ja šta znam, to šta puno priča, brate. Neko ti je napisao, brate, nemoj se bojati uložiti pare u bolji mix master i spotove jer će ti se to isplatiti. A meni se ne da čekat ni mikseve, ni mastere, to što ja danas napravim jednu pis, sutra radim drugu i meni se stvarno mi se ne da ono za, da mi meni pisma bila možda 20% bolja što tiče mikse i mastera, a spotova, evo sad ide spot, brzo ide, jedan dobar spot. Jel, neko te pita kako si, baš lipo. Pozdrav, brate. kakav si s Orebom, možemo li očekivati još koji fit? A s Orebom sam dobar, ali nema ga, ne znam gdje on, ja mi znam u Zagrebu, ne znam gdje živi. Sam ga stvarno jako, jako dugo vidio. Pozdrav za Oreba. Ispričaj mi vic. Baba sjela na špic. Wow. Ima li jogurt kičmu? Ne ima. Kako je došlo do suradnje sa Stokom? A mislim, nismo mi još ni surađivali. Pa ja sam dobila to pitanje. Bili smo zajedno na večeri, smo bili, najeli se tu. Družili se, smijali se. Kako je došlo do večere sa Stokom? A vi čujemo se mi već dugo, mislim, ono kao... priko poruka, ono, već odavno. I eto, on je bio u Splitu, ono, to je stišao nabraćen, da mi samo javio, mislim, kao, brate, kao,
Ja popit ovo, imam sad ima predstavu ubrzo. U domu mladi. Jel možemo očekivati nešto od vas dvoje? Aha, možemo. Super. Imaš li kakvih zgodnih prilika za mene? Zgodnih prilika? Za koga? Da ne znam, anonimno je. A nema me. Onda nemaš. Nema. Odakle izvlačiš inspiraciju za tekstove? A, od ljudi. Mogu li biti u sljedećem spotu? A, možeš. Nek ti se javi. Ali sad se javi kad ne znam ko je, a ako se javi, a šta ko će zadat to? Da, ko je to? Imaš li srednje ime? Nema. Žuvi. Ne. Poredaj mi TBF dječake, kišu metaka i ruganje. Pretpostavljam po kako je tebi najdraži. A TBF? Kiša metaka, ruganje, dječaci. Kakav je Krešo lik? Zadnje pitanje. Dobar. Dobar, točka. Kralje. Idemo na segment speed data. Šta je to? To su ti kratka pitanja koja nisu baš nešto vezana za tvoju karijeru i tvoj posao, nego čisto da te malo bolje upoznamo. Opiši se u tri riči. Mlad, lijep, zgodan. Wow. Najveća mana. Hrana. Kava ili čaj? Trača. Jedna osoba na svijetu, mrtva ili živa, s kojom bi otišao na večeru? Moja mačka. Sa mačkom? Kako se zove mačka? Mac. Ozbiljno. Vrh. Ljubav ili karijera? Ljubav. Vjeruješ li u horoskop? Vjeruješ li u horoskop? Da, pa prebrzo su pitanja da bi odgovorio. Speed date. Ja mogu odgovoriti ako... Možeš, ti što ćeš? Mislim, ne vjerujem ovako kao sada, ali vjerujem u te neke brojeve kada je to sve povezano sa zvijezdama, kao... Jer smo, kao svi smo u istom sistemu nekom, bla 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 i tako, kao to vjerujem kao. Da. Je li za tebe čaša polupuna ili poluprazna? Razbijena. Ko je razbija? Imaš li neki citat ili moto kojim se vodiš u životu? A ima oni, ima od 50-a, kako ono ide? If I die today, I'm happy how my life turned out. Lijepo. To mi je najbolji čitab. Zadnja knjiga koju si pročita? Koju nisam pročitao, ali sam krenja čitati. Zločini kazna, došla sam na 120 neke strane. Zločini kazna. Još je nisam vratio, to je bilo 12 godina. Neostvarena želja. Uvijek kažem želja. A djeca? Daj! Kako bi dići da ime? To je skroz! Ne, pa... Ne ostale na žena dita, kako bi mu da ime? Tonko i Zvonko. Neka pa si razmišljaj kada o imenu. A ješa? E, koji ti je lipo? A ne znam, Duje najbolji. Duje. To je splitski kraj. Nešto bez čega nema, daj ja ne znam. Maca. Nešto bez čega nemaš bez mace. Celebrity crush. Crush. Razmisli ti. Mogu razmisliti. Možeš razmisliti. Koga god želiš, ja ću za bombon. Da nije Shakira. Da, ja, dobro, ko će u Shakira, da. A nemam pojma, bro. Ništa, jel? Pa mislim, on ima i previše ima. Omiljena hrana. Banana. A nije banana. Alo, trenutno mi je domaća kobasica. Natravila ga, nije. Dobar tek. Hvala. Najdraži film, serija. A ima više filmova. Mogu reći najdražeg glumca. James Stewart je najbolji. Daleko. Svi većina ovo je baš zlatno doba Hollywooda. Tipa od 40. pa do 40. 50. i 60. Jesi gledao ovaj novi Babylon? Nisam. Slabo ti gledao novi film. A šta si još bilo? Serija još? A serija... Kako je ono bila? A Malcolm u sredini. Ko ti je najdraži lik? A djuj. Da si super heroj, koju bi moć ima?
Ali šta znam, da mogu ljude da mogu ličiti, ono, ne znam. Ti si predobar. Šta bi napravila da dobiješ jackpot? Ne stavi. Da sad možeš biti bilo gdje na svijetu, gdje bi bio? Ovdje. To ti je to, jesi razmislio šta bi promijenio u gradu Splitu? A, u gradu Splitu. Promijenio bi gradonačelnika i dogradonačelnika. Ne znam se. Jel bila? Ne znam, nisam ti baš sigurna se sve znaš. Koje je još bilo pitanje na koje si ti ja razmislio? Blatine. Šta? Na Blatinama. E, anegdota, jel ti pala na pamet? Ja bila sam na pustu, mi prijatelji išli jesti topili sandvič. I... A tamo kraj razkriže. I ja jedan topli kao. I ukrenem se, bravo, i vidiš, padaju vrata od trafike. Ono. Zvoni alarm, bravo. Ovi se dere odgleda. Ja govorim, biži, biži, kao. Ovi govori, kama samo ovo, kao da uzme. Ja govorim, ma biži, brate, kao. I to je to. No pa dobro, zanimljivo, imamo li još šta? Šta znam, ima puno toga. Ono. Mislim da kada bi publiku baš dosta zanimalo tako te neke privatne stvari o tvom životu, pogotovo ljude s Blatina, da se mogu možda poistovjetiti ako ste bili u istim krugovima. A oni znaju više nego ja. Oni znaju više nego ti, onda mene zanima očito. Dobro, Žuli, to ti je to sa pitanjima što imam za tebe. Hvala ti što si došao. Hvala tebi što sam pozvala. Nadam se da ti je bilo dobro. A bilo mi je super. I ne znam ako još imaš nešto najaviti, pozdraviti nekoga, možeš u ovu kameru. Pozdrav, brate. To je odjava, ja nemam više šta reći. Ćao. To je to, smo zadovoljni. Jesi ti zadovoljan?